Nikola, reci nam o čemu je bilo reči na kolegijumu danas? Mašo, taj prvi kolegijum održan je pola sata pre početka sednice Skupštine, dakle u pola deset, i vladajuća većina je tu molila opoziciju da se striktno drži poslovnika kako bi se ubrzao rad srpskog parlamenta. Ideja je bila praktično da se brzo prođe kroz raspravu o amandmanima na set finansijskih zakona, potom da se takođe brzo prođe kroz raspravu o amandmanima na rebalans budžeta i da se ta rasprava završi negde do nekih kasnih večernjih sati, potom bi usledilo i glasanje o ta dva zakona. Naravno, vladajuća većina, kako smo ovde nezvanično saznali, u Skupštini Srbije imala ideju da te zakone potpiše predsednik Srbije Tomislav Nikolić sutra pre nego što ode u Savet bezbednosti u Njujorku. Međutim, kako se rasprava nije odvijala željenim tokom, u Skupštini Srbije održan je potom još jedan sastanak, ovaj put samo predstavnika stranaka vladajuće većine. To je bilo nešto oko 15 sati, tada je odlučeno da rasprave o setu finansijskih zakona, ali i o rebalansu traju do 22 sata. Studio. A Nikola, kako teče rasprava i kada bi poslanici mogli da glasaju o predloženim zakonima? Ono što je vladajuća većina odlučila je da će novi dan za glasanje biti utorak, vreme 10 sati. Rasprava je bučna, ali u domenu negde očekivanog. Očekuje se da će se onda u utorak poslanici izjašnjavati prvo o setu od 36 zakona, ukidanju 7 agencija, ali i o jednom koji je ovde izazvao poprilično mnogo pažnje, onaj koji podrazumeva da se ukine, da se ne odobri ukidanje PDV-a za bebe. Ministar Dinkić je rekao da to više pogoduje u stvari trgovcima nego roditeljima. Međutim, opozicija je već podnela amandmane i o tome će se svakako mnogo raspravljati. Dakle, rasprava, odnosno glasanje, će biti u utorak u 10 sati, potom sledi jedna kraća pauza i potom nova sednica koja će biti zakazana u 14 ili 15 časova. No, najbolje bi bilo da pogledamo šta su oni koji su učestvovali u radu Skupštine danas imali da kažu tokom zasedanja. Mi ćemo morati do kraja godine ovim rebalansom da uvrstimo oko 22 milijarde dinara obaveza koje su postojale pre dolaska ove vlade, a nisu izvršene, i naša odluka bila da imamo rebalans čistih računa da bismo mogli za 2013. godinu da planiramo ozbiljno smanjenje budžetskog deficita. Neodgovorno bi bilo da smo nastavili to i da kažemo ok, evo i mi nećemo da isplatimo platu železničarima, da ih uputimo na prethodnu vladu i da kažemo žao nam je gospodo, plata nije planirana. Premijer Vojvodine Bojan Pajtić je najavio da će se Vojvodina, odnosno autonomna pokrajina Vojvodina, obratiti Ustavnom sudu ukoliko se usvoje izmene zakona o budžetskom sistemu. Mislimo, i zbog toga smo podneli amandman, da će biti izuzetno teško izračunati sledećih godina koliko uopšte pripada Vojvodini po novim izmenjenim pravilima i zakona o budžetskom sistemu, a to je obesmišljavanje ustavne garancije u vezi finansiranja Vojvodine. Ne smemo ni jednog trenutka da zaboravimo da je zemlja socijalne pravde, Srbija je zemlja socijalne pravde, i da malo više razumevanja imamo za najugroženije. I najlakše je da uzmemo neke makaze velike i da isečemo rashode i da na neki brutalan način namaknemo više prihoda. Šta smo uradili? Onda imamo neke dugoročne posljedice. Znači, mi jednostavno, ovo je krajnje razumevanje za sve. Zbog ovog rebalansa ili deficita u količini novca koju država ima, povećana je porezno dodatu vrednost, što je u ekonomiji se smatra žrtvom koju će podneti građani. I ta je žrtva možda bila neophodna, ali ono što je nedostajalo, to je žrtva vlade. Dakle, ni jedan rashod vlade nije smanjen, nego je čak i povećan.